težila sam da skratim šiške. Posljednji put sam ih imala kada sam bila jako mala. Tako da evo, odvojili smo kosu, sad ćemo da uvijemo. Tu su makazice i... I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Danas snimamo hair trikove sa TikToka, odnosno razne trikove sa kosom. E, iskreno, moram da vam kažem da je meni ovo prezanimljivo i da ja obožavam da eksperimentišem i da pravim neke frizure. Tako da ovo je također jedan od načina kako možete da se zabavite kada ste kod kuće i pokazat ću vam kako na najlakši mogući način možete da napravite neku lepu frizuru. E sada, prije nego što krenemo, također hoću da vam kažem da vas na kraju ovog videa čeka jedno iznenađenje. Evo, kada ću vam šta je u pitanju, ja ću da se ofarbam, odnosno ofarbat ću svoju kosu. Naravno da ne pomislite da nije to nikakva stalna farba, to se sve spere posle jednog pranja. Ali da već ne otkrivam previše, na kraju ovog videa saznat ćete u koju boju ću da se ofarbam. Tako da ostanite sa mnom do kraja ovog videa, a sada idemo na prvu frizuru. Evo, krećemo sa prvom frizurom. Jedina mana kod ove frizure jeste to što ne traje dugo, ali ja kada baš onako ne znam šta ću s kosom, napravim ovu frizuru jer iskreno je baš lepa. Evo, ako sve što nam je potrebno za ovu frizuru jesu silikonske gumice koje se nalaze ovdje, dobro. I ovako, uzmemo prame kose, ovako ovaj da ostavimo naravno, uzmemo prame kose, isto i sa druge strane. Evo, ovako. Da smo uzeli prvi pramen kose, ovako, uzmemo i gumicom zavežemo. Vidjet ćete kako će na kraju tako da ispadne. Zavežemo. Zatim uzmemo drugi deo kose, odnosno drugi pramen. Inače ovaj, kao da kažem, hair trick. Nisam mogla da vam nađem jer sam ga odavno našla na TikToku, tako da nisam mogla da vam pustim. Ali uglavnom skapirat ćete kako se pravi ova frizura. I sada uzmemo treći pramen. Možete uzmeti koliko god želite pramenova. Ali moram da vam kažem da ovo naprijed izgleda jako bez veze, ali vidjet ćete kako će na kraju da ispadne. I također vežemo. Mislim da je sasvim dovoljno pet, naravno vi možete da uzmete koliko god želite pramenova, možete i manje, a i više. I vežemo. I evo tako uzimate jedan po jedan pramen i vidite ovako vezujete dole do voda. Vezujete, ukapirali se sve jednom. Naravno ovo izgleda kao bradu da imate, ali ne mislite da nije ovo frizura. Sve što trebate jeste da prebacite ovu kosu preko i gledajte se tako. Eto ga! Frizura za tilića! Sada možete ovako malo neki promijeniti. Ja ovako unaprijed možete da namestite neki pramen, a vidite već imate priliku da vidite pozadi koliko je zapravo ova frizura lepa. Ne znam, možda bi bilo lepše da sam uzela još neki pramen, ali svejedno možete da uzmete koliko god želite pramenova. Ja to frizura koja se tako jednostavno i brzo napravi, a ovako lepo ispadne. Tako da idemo na sljedeću frizuru. Na drugi hair hack, odnosno hair trick, sa kosom, logično kad sam rekla hair, mislim, nema veze, idemo samo ovako. Imaćete ga tu na ekranu, ako bude našli imat ćete uglavnom. Svejedno, u pitanju je prasa i olovka, kako možete da uvijete kosu na najlakši mogući način, a da to ispadne sasvim cool i sasvim top. E sad gledajte, ja neću da rastaram ovu frizuru, mi je jednostavno tako žao da je rastarim, pošto je tako predivna, pa ću ovdje uvijati. I sve što je potrebno da imate jeste prasa i jeste jedna olovka, u ovom slučaju mi bojica. Tako da gledajte, da bi dobili afroloknicu, gledajte, znači ovo ne treba vam prasa, ne treba vam prasa, imate olovku. Gledajte, uvijete, uzmete već zagrijanu prasu i ovako pređete, pazite se ne izgorite, tako pređete, pređete. I nakon 15 sekundi, skinite i... Nismo
uspeli baš, ali dobro, dobili smo dve, pa dobro, uspeli smo. Evo ga, bukvalno, evo, uspeli smo. Dobili smo dve afroloknice. Pogledajte. Ali dobro, ovo je ako hoće da vam bude raštršena cijela kosa. A sad idemo elegantno da uradimo. Evo, sada ću da je skinem, ali na način kako treba da se skine. I evo ga, sad ćemo da je skinemo tako da bi dobila afroloknicu. Znači, i evo ga, pogledajte kako je super ispalo kao afroloknica. I evo, pogledajte, dobijete afroloknicu. Pa idemo dalje. I evo sada, pošto sam vam pokazala, vidjeli ste na ekranu, idemo na ovaj trik sa kosom sa viljuškom. Ja iskreno nisam ni razumela kako ona radila, ali ovako. Takite, takite. I zabodemo viljušku. Onda ovako obavimo. I sada stavljamo presu. Evo, čekam da vidim kako će ovo da ispadne. Bukvalno ovo nikad nisam radila. Ali evo, gotovo, dovoljno je. Hajde da vidimo. Ovako, vidimo. I povučemo nadole, vjerojatno. Uf, ovo nije dobro ispalo, ali sad ću probam iz početka. Mislim, iskreno nisam ni lepo vidjela kako je ona odradila to, zato što nije ni pokazala, ali ne znam, baš onako nije dobro ispalo. Jao, pošto ovo sa olovkom je uspeo odličan, ovo sa viljuškom baš nešto nije. Ako ste vi razumeli, pišite kako ste uradili i kako je vama ispalo. Ali hajmo isto sad da dobijemo kosu sa ovom ukosnicom. Znači, gledajte, ovako, raširite ukosnicu i obavijete kosu. Nemam blage veze da li sam ja ovo dobro odradila, ali ova spajalica, to jest ukosnica je veoma mala za moju kosu. Tako da ovo ćemo da ispresamo i da vidimo kako će da ispadne. Evo ga. I da vidimo kako je ispalo. Čekajte, uopšte neće da se razdvoji. Joj, bože, umrsti kosu samo. Joj, bože. Kakvi eksperimenti, čekajte. Lako je ispalo. Tako da neću da gubim vreme na ovom, a sada hoću da vidim kako meni stoje šiške, pa hajde da ih skratimo. Evo, rešila sam da skratim šiške. Posljednji put sam ih imala kada sam bila jako mala. Tako da evo, odvojili smo kosu, sad ćemo da uvijemo. Tu su makazice i... Šalim se, naravno neću da skratim šiške, pa da, gdje bih smela da ih skratim sada. Ali, vidjela sam na TikToku jedan jako odličan trik kako možete da vidite kako vam stoje šiške. Tako da pogledajte, bit će vam tu na ekran. Sigurno sam da neki od vas želi da skrate šiške, ali da naravno ne smeju jer se plaše da vidite kako će to da ispadne zapravo. Tako da ovo je odličan način da vidite kako vam stoje šiške. Tako da hajde da probamo. I prvo vezujemo visok rep. Evo, sad uzmemo mali deo, možemo još malo više, čekajte, iz repa, ovako, i evo ga, ovako, i sada uzmemo, kada smo odvojili koliko nam treba, ukosnice i zakačimo, vidite koliko odgovara za šiške, druga ukosnica, ovako, bože moj, bože moj, čekajte, idemo dalje. Znači, gospode, na što ovo liči? Ali dobro, radit ćemo. Pogledajte, molim vas ovo. Inače, meni je mnogo duga kosa i onda nisam mogla više da zakačem ove ukosnice. Ali evo, još par ukosnice i onda treba da uvijem punđu. Da dodamo još jajne ovdje. Ja nisam sebe ovako zamišljala, stvarno. Ali evo, i sada treba da uvijemo punđu. Evo ga, vezuću tipa sa ovom ulicom. Evo. Bože, gospode. O, bože moj, koliko punđe. Pogledajte da šta liše ove šiške. Znači, ja ne verujem što sam ja napravila od sebe trenutno. Ali, dodat ćemo još jedan ovako skrančilo.
da punđo ne izgleda toliko veliko. I zaboravila sam jednu stvar, da trebamo ove šiške da isperlam kako bi kao išla na dole. Znači, joj bože! Ovako. I ovaj drugi deo. Kao kad dole ide. Tako da bi to... Drugari, evo pogledajte. Iskreno da vam kažem, ovo sad baš nisu one skroz prave šiške kao ravne, ali jesu kao neke šiške. Znači, molimo svi pogledajte na što... Mislim, dobro, nisam toliko loša. Realno, ovo je delo kao plave šiške. Znači, ja ne mogu da verim. Ja da se ovako negde pojavim, mislim da ljudi mene ne bi prepoznali. Pišite u komentarima kako vam se sviđaju moje šiške i također slikajte se ako vi uradite ovakvu frizuru, odnosno ako vi uradite šiške. Tako da, idemo dalje. I došao je moment kada ću da se ofarbam. Ja moram da vam kažem da ja ovo u životu nisam radila i majka mi je sada jedva dopustila, pošto naravno je izolacija i sve i nigde neću da izlazim. Evo da vam kažem koju sam boju izabrala, možete da vidite. Izabrala sam neku svetlu plavu, ali plava kao plava boja. Tako da evo pogledajte, ovako stoji na plavoj kosi, a ovako stoji na malo tamnijoj kosi, ne znam koliko možete da vidite. Ali uglavnom, ja ne znam kako će ovo da ispadne. Ja se tako plašim da vidim sebe posle ovoga, ali hajde da krenem. Znači, evo, farbam neki ovaj deo, znači ja stvarno ne znam kako će ovo da ispane. Evo, da promučkamo prvo ovo. Mučkamo. I joj, krećemo. Joj, ljudi, ja se nadam da ću ovo normalno da uradim. I da, 3, 4, sad. Joj, ja ne znam. Joj, živote moj! Evo ga, pogledajte, bože go, gospode, pogledajte ovo, dobro, čekam sad malo da se osuši, mislim, evo vidite, ovo prilike kako ispalo, nije toliko loše, ali idemo na drugi deo kose, znači sad moram da podignem ovako skroz peškir, i, joj, prilike vidimo, prilike, i, joj bože moj, ja ne verujem šta ja radim u svom životu, pogledajte, molim vas ovo. Idemo malo ovu stranu. Au, bože, ja ne verujem, znači molim vas, ovo je najekstremnija stvar koju sam uradila u životu. Znači nisam mogla da nađem neku drugu boju, znači ja sam plavu boju uzela. Ja ne mogu da verujem, znači molim vas, ja ne mogu da verujem. Jao, pogledajte, već mi je nestalo farbe. Ali evo, prebacujemo kosu i pogledajte, kako sam se magično ofarbala u plavu boju. Znači, evo i ovdje sam malo kao stavila, ali koliko se to vidi, ovdje već nisam imala da stavim. Sve u svemu, ja sam zadovoljna i evo pogledajte još jednom kako je to plavičasto i divno. Tako da, iskreno, ako budete željeli da se ofarbate, izaberite boju koja vam stoji. I ja ne bih preporučila da se farbate, iskreno, ovo će da se opere odmah, ali... Nije, ja sam oduševljena, zato što, znači, stvarno ne znam, ja nema više komentara što da vam kažem. Pogledajte na što ovo liči, tako da evo ja moram da vam kažem da sam ja oduševljena koliko je ovo užasno. Znači ja sam zapravo oduševljena ovim užasom i koliko je ovo bez veze, ali dobro. Mislim, naravno, to nije prava farba kao što već znate, svejedno super je, ali ovako da vam kažem. To bi bilo to što se tiče ovog videa, iskreno top sam se ismijala, baš je bilo zanimljivo. Tako da pišite u komentarima da li želite drugi deo ovog videa jer imam svašta zanimljivo i mogu da spremim još neko farbanje, ali u drugoj boji. Tako da to bi bilo to, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, vaša Nađa!